Hoćeš da se istopiš na toj kišurini? Mal pa te nema. Mađe stavi spevaljka pe kafenjave praces. A so stetina, ma fedrte opevaljke, gdje sa teže otreka je papinan. Nije moj auto, kupleraj, molim. A bre ti da ćutiš. Zašto te plaćam da voziš i da ćutiš? Pravo kaže čovjek, napao se ko neki napas. Am televizia băchiarina mangupona. Dava tu elove, čim poravi pala mande. A sada ćemo da derim. Ćeš da me zezneš? Ma se zezno tvoj otac kad te napravio, jebo mu ja mater. Pa i kaja tomnale mi murmuro jevno, pa ćemo sve da delim. Tuči nes tajanes, me klasilite dičinar. Tigani meraklinje, ne možemo bez rakije. Brate moj, baš se ovo vreme pokvarilo. Nema posla za svešteno lice, pa to ti je.